Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Ovaj video treba da posluži kao neka ideja za spas u poslednji čas. Ako ne znate kako da iznenadite svoju voljenu osobu za dan zaljubljenih ili ako ne obeležavate taj datum, onda kao ideja za bilo koji drugi datum ili jednostavno malo iznenađenje za vašu jaču polovinu, ako baš voli da jede, a pritom mu se baš i ne sviđa zdrava prirodna hrana. Ova jela se užasno brzo i lako spremaju, može svako da ih napravi, a opet govore da ste se potrudili. Prvo ćemo napraviti picu u obliku srca, a za to su vam potrebne disove dobro kore, jer njih možete lako oblikovati, to jest seći sa sekačem, odnosno u našem slučaju sa modlom u obliku srca. Ako imate više vremena, možete i sami umesiti koru, bit će svakako zdravija od kupovne. Povadite sva srca koja ste isekli i preko stavite kečap, neku salamicu, kačkavalj, origano ili šta god da vi volite da stavljate. Ispečete i to je to. Svi vole picu, zar ne? Ako vaš muškarac voli slatko, možete mu napraviti keksiće u obliku srca. Pošto sam već pravila novogodišnje keksiće i koristim i danas istu smesu, neću vam ponovo pokazivati postupak, već taj video možete pogledati ovde. Kliknite na ekran videa ako ste na kompu, a ako ste na mobilnom telefonu, link do videa ću ostaviti u infoboksu. Dakle, testo razvijete oklagijom na pola centimetra debljine i ja ću iskoristiti isti onaj sekač u obliku srca. Ali pored sekača iskoristit ću i slova za ukrašavanje kolača. Kupila sam ih kod Kineza, ima puno slova, i njih nanižete, ali pazite da bude na traške, da bi se pravilno otisnula reč u testu. Malo jače sam pritisnula prvi put. Možete utisnuti neke vaše bitne datume, imena, neke ljubavne porukice. Ubacite u rernu na 10-15 minuta na 200 stepeni i kada se ohladi možete ukrasiti belom glazurom, isto kao što sam ukrasila ja one novogodišnje keksiće. I za kraj, pošto uz keksiće treba nešto i da se pije, svako piće možete ukrasiti sa ledom u obliku srca. Koristila sam prokuvanu vodu jer se onda dobijaju prozirnije kockice leda, napunila sam vodom i u svaku srcu bacila malo nara kako bi kockice dobile malo crvene boje. I to sve vrlo simpatično izgleda. To je bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio pozivam vas da se prijavite na moj kanal, da mi kažete šta mislite, kakvi su vaši planovi za naredne dane sa vašom jačom polovinom, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav!